Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Marko Žigmanović, Dragan Kovač i Milan Pavlović su sa mnom u gostima, a na našem astalu, što bi Subotičani rekli, zaista jedno fantastično vino. Nije bitno koje marke, ali bitno je da je ukus i miris neverovatan i da se zaista u celom studiju osjeća miris vina. Ćao i dobrodošli. Bolje vas našli. Tebe neću ni da predstavljam, Marko, tebe zaista i Subotica zna, a i bio si već par puta u našoj emisiji, na našoj televiziji. Ali ono što je bitno je to da najavljuješ koncert Vino i gitar. Da, imamo dobar povod. Hvala Boga, evo živi i zdravi, da dočeka smo Vino i gitare broj 2. To je prošle godine bilo prvi puta, ove godine, hvala Bogu, evo nastavljamo. Znači, opet krajem oktobra imamo Vino i gitare, ovog puta 2016, na jednom novom nivou. I možemo sada reći, bit će mnogo iznenađenja, bit će gostiju iznenađenja, ali možemo evo reći da nam dolaze gosti iz cele Srbije, imat ćemo pregršt lepih pesama, lepih numera, sa eksiju prostora, naravno. Ono što ću reći da ćemo imati više pevača, pevačica. Ja ću biti domaćin koncerta kao organizator. A imat ćemo tamburaše i imat ćemo jednu klapu koja se zove Klapa Geta iz Orebića, tako da sad već postajemo internacionalni. Imat ćemo ove godine drugog voditelja. Moj kolega, dragi. Kolega Srđan Oluman, manje poznat u subotičkoj javnosti. Naravno. On je sad u nekom usponu, probijanju, tako ima vremena za njega. Šalim se, naravno. To je moj dobar drugar i on će pomoći da to isto dobije jednu novu dimenziju i jedan ton kojim on izuzetno dobro barata. Još šta je novo, već kad smo rekli otprilike sve u kratkim crtama, bitno je još reći da smo se dogovorili, Dragan Kovač i ja, Dragan je suorganizator od ove godine. Pričat ću ja i sa njim, ne brini. Ja sam mislio da sve ja kažem pa da... Pa da onda zalije, ali tako ne? Lepo smo se dogovorili ove godine, sad ja da budem Marko. On već čeka. Da ja budem malo popularan. Ne možeš, Dragane, koliko god ti pokušavao, džaba ti je, apsolutno ne možeš. On čeka da i on nešto kaže, ja sad namerno hoću sve da kažem. A znaš zašto ne možeš, izvini što te prekidam? E da. Ja moram. Ne možeš, Dragane, čeka, ti si odmah za čašu, jel? Da, pa ja čašu imam. Evo, poštovani gledalci, ovo prvi put u Subotici, na subotičkim televizijama, Jueko televizija zaista ima čast da predstavi emisija Nikad nije kasno 2015-2016. Nagrada za najgledaniji nastup na YouTube kanalu. Marko je, evo, ponosni vlasnik ove statue. Statue je zaista fantastična, izuzetno teška. U to ime, Marko, živeli? Čestitam, zaista. Drganče, živeli? Hvala. Ajde malo da prestanemo sa gitaricom. Ovo je sok. Uzdravlje. Ovo je sok, jeste jedan sok, crveni sok. Živeli poštovani gledalci. Pa ćemo i da nastavimo i da popričamo u vezi ovoga. Prvo, pre nego što mi kažeš u vezi ove nagrade, nastavi samo što se tiče klap. Kod klapa smo stali, Zorebića. Stali smo kod klape. Nova, da kažem, dimenzija, sad je to ovako lepo zvučalo, ovoga koncerta Vino i gitare jeste to da će od ove godine i nadam se u buduće imati jednu crtu, jedan humanitarni deo. Dobro. Ove godine smo se odlučili, sticajem okolnosti, pošto su me kontaktirali ljudi iz okruženja male Ive Zvekić, koja je mala naša sugrađanka od 7 godina i, nažalost, boluje od leukemije. I mi smo se opredelili ovog puta da malo pomognemo njoj, tako da će jedan deo od novca koji dobijemo od prodatih ulaznica biti usmeren kao jedna simbolična pomoć i jedan način da eventualno malo ljude obavestimo o čemu se radi. Iz toga karte nećete deliti, što je jako bitno isto da se spomene, baš zato što je humanitarnog karaktera. Uvek smo delili karte, ovog puta karte ne delimo iz razloga zato što želimo da se što više karata proda, da bi mogli što više novca da damo malo Ivi. I imat ćemo, kao već što obično bio na koncertu, Vino i gitare, onaj, što kažu mlađi naši drugari, kažu after party. Ovo će biti jedna zgodna prilika da se posle koncerta u holu ispred Velike Većnice, uz degustaciju vina, malo pročaska i tamo ćemo imati prilike da još malo popričamo na temu, na ovu humanu temu, i da imat ćemo kutiju
gde ćemo moći ko, kako može da priloži eventualno još novca van ove, van ove priče sa ulaznicama da se i na taj način donira malo Ivi. Eto, znači, ukratko je to. Dragane, ti si zaista poznata da učestvuješ na tim humanitarnim organizacijama. Ti i ja smo se videli ove godine beše u osnovnoj srednjoj školi Žarko Zrenjanin, yes, kada ste donirali televizore za najugroženije, yes, između ostalog televizore za najugroženije porodice, najsiromašnije. Koliko za tebe znači ovo što je humanog karaktera, odnosno humanitarnog karaktera? Neverovatno, ovaj, u životu definitivno ništa nije slučajno. I Marko kad me je pozvao da, da pošto kažeš vino i gitara, da, i onda zbog vina me pozove šta možemo da uradimo, da počestimo ljude, da, da napravimo, da dignemo na neki viši nivo i da, da subotično, da se mi više zajedno družimo. I onda u tom prvom razgovoru je on izvodio neki flyer i ja vidim šta je to, kaže pa to je mala Iva, ovo ono, ispriča priču. Ja kažem, vidim Marko, ovo, ovo nije slučajno da smo se mi našli zbog ovoga. I jednostavno se to tako desi i jednom ili dva put godišnje s mene tako nešto desi. Znači, neverovatno, neverovatno, ali Bogu hvala da možemo pomoći, Bogu hvala da će biti sjajna prilika, popit ćemo dobra vina. I ja verujem, Marko, možda i ti bolje znaš, mi smo tu Subotičani, ja sam doduše najstariji ovde, ali ja se ne sjećam da je neko ovakvu ekipu, ovakav sastav muzičara sastavio, a pogotovo u tom ambijentu ne, gradske većice, ja mislim da nije definitivno bilo. Marko? Retko kad bilo je par prilika, izvinite što se mešam, bilo je par prilika, ali se to jako retko dešava i šta više sam se uplašio i pomišljio sam da Subotičani apsolutno nisu humani. Nisu humani kao neki drugi gradovi u našem okruženju, pa čak i u Hrvatskoj, koja je Hrvatska zaista jedna od najhumanijih država u regionu. Zašto i ne i u Subotici da se napravi nešto ovoga tipa? Ne samo za Ivu Zvekić, pozdravljam njene roditelje s obzirom da i poznajem roditelje, ali tu je Aleksandar Saša Šešlija isto za srce njegovo što čeka transplantaciju. Pa tu su XY isto ljudi za koje treba neka naša pomoć. Što znači da vino i gitara neće biti jedan koncert, odnosno poslednji koncert, nego će to da bude i sledeći godin, može i češće nešto. Izvini, meni često kažu pa zašto ti kao pa ovi, ne znam, ovi krado, oni u zdravstvo, ljudi moji. Svako radi što misli da radi u životu, da, ali mi Subotično, da mi idemo i uradimo neke dobrovoljno. Recimo, 7 miliona stanovnika u Srbiji, grubo. Da. Jedan dinar, to je 7 miliona. Da. Znači da ne idemo puta 30 dana, puta 12 meseci, 365 dana itd. Apsolutno. Evo, Marko i ja se ne možemo baš saviti redno, znači recimo da izbacimo jednu večeru nedeljno, pa skupimo i izračunajte. Znači, može se pomoći koliko god teška situacija. A zato ćemo pomoći ovim koncertom koji počinje kada, Marko? Znači, koncert je 24. u ponedeljak od 19.30 u Velikoj većnici gradske kuće. Ono što bih bio obavezan da kažem, ulaznice se prodaju na adresi Strossmayerova 9 u Klein House galeriji, kako se zove, da. Social bar, znači, da, social bar, da. Lako je naći ovde u centru grada. 500 dinara košta ulaznica. To je ono bitno šta možemo reći. Ulaznice se već prodaju i stvarno u ovog momenta nisam u toku koliko ima prodatih ulaznica, ali znamo da se prodaju. Apelovao bih na one ljude koji žele da dođe da požure, zato što jednostavno nećemo moći proširiti Veliku većnicu. Ona prima tu nekih 250 ljudi, to je ono maksimum. Tako da oni Subotičani koji su navikli da uoči koncerta kupuju karte, ja ne mogu da garantujem da će ih tada još biti. Da. Ako bude, bude, ako ne... Svakako i ako poštovani gledalci ne stignete, mi ćemo, naravno, ekipa Jueko televizije će izaći na koncert i naravno će da snimi, ali to nije to kao što je, na primjer, uživo. Pre nego što nastavim sa Draganom, ajde ti da zapjevaš nešto nama. Eto, da čisto gledalci su se i uželeli, verovato, da ne gleda samo te YouTube kanale, ovako uživo, premijerno. Nisi naviku, pa zali malo, slobodno. Ako ne želiš više, mi se evo mogu ja da zapijem. Ti si Marko u današnjoj ulozi, da, Marka. Da, pa dobro, par stihova, kad je Milan već ovde s nama, Milan će ovaj, kaže, evo, još nije pala noć, ali tako uz vinu možda je zgodno. Jedan Oliver kaže, pada noć, puna strepnje, nema te tu kraj mene. A trebam te kao pjesnik svoju bol. Na srcu mi studen zima, na ustama tvoje ime. I samo čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmijeh vratiš mi, sva patnja i bol
života mog će proć u noćima bez sna. Back vokal, je li tako? Ja tebe dozivam da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi mirno živjeti. Bravo. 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 Bravo, Svetozare. Bravo, bravo, hvala, Svetozare. Otkud ti u ovoj priči smo rekli, ali ono što si mi rekao pre nego što su se kamere uključile, gde će da budu muzičari? Svi koji dođe, dolaze ih mnogo. E, da, da. Sjajno se pogodilo da Eklapa, recimo, stiže za vikend. Muzičari, Marko i prijatelji, sad ja ne smijem da kažem Marko ko sve dolazi, ali dolaze dosta prijatelja Markovi. To je veće muzičara, veće ovako, veće dobre muzike, kvalitetne muzike i veće prijatelja kvalitetnih ljudi. I ne znam, morat ćemo neki moto da osmislimo uskoro, veće ovoga onoga i prijatelja. Prijatelja, to je obavezno. Da. Uglavnom, 23. znači dan pre koncerta, u 19 sati, mi smo u Ribljoj čardi na Paliću uradili to da smo napravili zimsku baštu, zimsku kuhinju, znači gosti će moći sediti na polju, uživati i gledati direktno kako se radi u kuhinji. To veče ćemo da uradimo faktički i otvaranje i bit će jedno fenomenalno druženje. Pozivamo vas sve da dođete, da se opustimo mi Subotičani. Previše stresa ima svaki dan. Dođite da uživamo i ovakva prilika se sad pogodila i verovatno nikad ne više ili eventualno sljedeće godine, Marko, tako? Obavezno, sljedeće godine ćemo pokušati. Ako još ne, možda i ranije. Vino i gitara neka to nek bude, okej, okay, ali nešto drugo da spremiš, nešto na primjer. Nešto drugo, pa to sigurno. Ali ono što, još da se nadovežem za to prijateljstvo, što kažu Marko i prijatelji, a interesantno i najzanimljivije je ono da oni svi dolaze besplatno. To je neverovatna stvar. Ali evo reći ću, znači imamo iz Čačka, imamo iz Beograda, imamo iz Novog Sada, naravno iz Subotice. Imamo naše Subotičane koji dolaze iz Beograda, imamo ne samo pevače, imamo instrumentaliste. Da ne zaboravimo još jedna stvar koju neguje projekat Vino i gitara, jeste uključivanje mlađih, mnogo mlađih od nas, u koncert, na taj način da uvek i oni pokažu šta znaju. Da. Ove godine evo, imamo mladu violiniskinju subotičku koja se zove Maja Nimčević i ona će biti u programu na tri pesme i to je eto prilika da je subotička publika vidi i da i ona oseti malo kako je to svirati ovu vrstu muzike, pošto se ona bavi ozbiljnom muzikom i ona će sada svira pop, kvalitetni pop za subotičku publiku u Velikoj Većnici. I to je eto još jedna ideja da uvek svake godine nekom mladom, verovatno ćemo vremenom sve više mladih, a nas će biti sve manje, jel? Ali ćete vi ostaviti dobre trage pečat na te mlade. Uglavnom, to su sve neke ideje koje neguje Vino i gitara. Dok budemo bili dobra vina, živjet ćemo još dugo, Marko, nemoj se nervirati. Okej. Kad smo kod toga, recimo, saradnja sa Klapom je nastala, ajde kažemo slučajno, u stvari nije slučajno. Kad smo radili akciju na nivou Subotice, bitka za bebe, kupovinu inkubatora, Klapa se odazvala i onda su momci potpuno džabe prevarili 1000 km u jednom pravcu i odradili smo i kupljene inkubator i poklonjen neonatologiji, i, znači fenomenalno. I onda smo tu akciju nazvali Most na suhom. Zašto Most na suhom? Zato što neki, kao što znamo dok je bila Jugoslavija, bilo je puno odmarališta u Orebiću i neki su se brakovi, ljubavi i tako dalje ovdje izrodili u toj priči. Neki su bili u vojsci u Bačkoj Topoli i oni se ljudi obožavaju da dođe ovdje i čim su čuli za ovu Marku i moju ideju, odno se odezvali bez reči, znači sedaju u kombi, njih 8 i dolazi. Tako da... Momci, mi smo već evo i razbili to i vreme, rekao sam 15 minuta, malo kad dođe on ostane i po pola sata. Mi se raspričamo, uvek imamo neke teme za priču. Puno vam hvala, još jednom evo... Imamo mi još bocu vina pa možemo i dan. Do sutra, jel? Ali pre samo izvini da kažem, Milan Pavlović, tebi puno hvala, ti si ovde pozadinac što bi rekli, ali odlična je stvar, puno ti hvala. Ekonom.
Ekonom, da. Nadam se da ćeš drugi put doći i da ćeš da pričaš nešto isto, s obzirom da evo nemamo trenutno Bubica, ali okej, okay, to će se dati rešiti. On baš ne ide priču, više bolje zbog. Više svira, jel? Kaže Dragane, šta si hteo? Hteo sam kažem samo da rezimiramo, znači da naravno. Ne zaboravimo. Znači, 23. čekamo u Sriblje Čardi, bit će fenomenal u 19 sati, 24. Velika većnica gradske kuće, 19.30. I da kažem, samo Marko je ove godine, znači opština imala puno sluha i balkon će moći da se koriste, tako bravo, da verujem da će biti baš prelepo. Dođite, naši sugrađani, da se družimo i... Da posle ne kažete, pa nigde nije bilo. Da, nigde nije bilo. Znali, znate, nije bilo u medijima, nismo nigde pročitali. A baš smo teli. Ali. Da. Ali duvo vetar. Ali, da. U to ime živeli. Još živeli, još jedno. Mi se vidimo, poštovani gledalci, idemo na kraći muzički predah. Uzdravljam. Živeli. Milane, uzdravljam.